sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Albanski poslanik u Skupštini Srbije Šaip Kamberi zajedno sa ostalim članovima opozicione grupe u parlamentarnoj proceduri podneli su u srpskom parlamentu rezoluciju kojom se traži da Srbija zvanično prizna zločine i genocide počinjene tokom raspada bivše Jugoslavije, prenosi Reporteri. Pored zahteva za priznanjem genocida i njegovom osudom, tražili smo da se zaustavi postupak odbijanja na teritoriji bivše Jugoslavije i zaustavi svako veličanje ratnih zločinaca, posebno onih koje je Haški tribunal osudio, rekao je Kamberi. On je naveo da je mala verovatnoća da će ova rezolucija proći s obzirom na sastav Skupštine Srbije, gde skupštinsku većinu čini 243 od 250 poslanika. Ne očekujemo nikakvu podršku ako ne bude pritiska međunarodne zajednice. Kao opoziciona poslanička grupa odlučili smo da započnemo postupak u ovim trenucima kada je doneta konačna presuda za bosanskog zločinca, kaže on. Kamberi je za Infomagazin rekao da se u Srbiji Ratko Mladić, koji je juče osuđen na doživotnu robiju, u štampi pod kontrolom predsjednika Vučića prikazuje kao heroj. Evropska unija bi trebalo da prisili Srbiju i da je postavi uslov da prizna svoje zločine ukoliko želi da se priključi Evropskoj uniji, zaključuje Kamberi.